I ćao drugari, dobrodošli u još jedan video. A danas u videu moja stara kaciga. Šalim se drugari, svi znate da me je zezao zvuk na ovoj mojoj kacigi staroj. Tako da, evo ga ovdje mikrofon, vidite kako viri ovdje. I ovdje skroz proveden do ovog ovdje prednjeg dela i tako, znam da niste zbog toga u ovom videoklipu, a tema ovog videa je da sam kupio čak 3 nove kacige. Tako da, ajde vidimo koje su to 3 nove kacige. Krenut ćemo od, šta misliš, od koje da krenemo? Od najružnije. Od najružnije. Koja je najružnija sad? Ajde od ove, što ti kažeš, najružnije. Evo je ova najružnija. Dakle, evo vidite kako, čekaj pogledam ovo. Evo je najružnija kaciga, drugari. Kako se ovo otvara? Brato, ko je ovo zatvorio, brato? Kutija nam ne treba. Tadam. CGM kaciga. Ciga gura motor. To sam moju foru. To sam ja rekao. Dakle, Ciga gura motor. CGM kaciga. Dakle, nisu prljave ruke, sad sve ću da isprljam, brate. Sađivali smo motor i sad kacigu. Nemoj slučajno da ispravljaš kacigu. Neću, brato, neću. Uviti malo. Italian lifestyle. Tadadadam. Dakle, full face kaciga. Imam. Gdje je, brate? Evo ga. Ima ove naočare, dakle, ali ima neki čudan. Dobro. Uzeo sam ovu kacigu po top ceni, dakle, bila je na sniženju 60%, pa sam rešio da uzmem ovu, dakle, crna. Ima ove ventilacione otvore, dakle, mogu da se zatvore, otvore, ima ih 1, 2, 3, 4 ventilacione otvora, tako da top izgleda. Ne znam da li ima za uši, samo nije. Za uši? Za uši, za slušalicu da se stave. I mikrofon, ne znam za to. Nisam provjeravao, evo tek sam sad prvi put otpakovao kacigu. Unboxing. Mislim da nema. Nema. Vidite unutra kako izgleda. Deluje udobno. Pa deluje udobno, evo sad ću da stavim na glavu da imamo i kako to izgleda. Pa lepo čuči. Čuči, a? Samo da si crni vizir još uzeo. Uzet ćemo i crni vizir, ako ima. To? Ima na sredini ovo, tako da... Ciga gura Milana. Ciga gura Milana. Mikija. Što ima ovdje rupicu? Za pin lock. Da. Dobra, kaciga sve u svemu. Idemo drugari na sljedeću kacigu. Dakle, sljedeća... Stavi na 100 tu, šta? Pa hej, može i na 100. Sljedeća najružnija kaciga je... moram da kažem ova. Ovo mu je kaciga za noćne izlaske. Da, ovo mi je, znači, fancy lifestyle kaciga, CGM, Ciga gura motor. Mada ovo je malo ciganka gura motor. Šalim se dalje. Dakle, ovo ćemo da mutujemo. Pa vi pretpostavite ko gura motor. Ovo mu je LGBT kaciga. Možemo da kažem LGBT kaciga, dakle... Sve u svemu, ja mislim Što si uzeo roza kacigu, realno? Dakle, ovo je bolje kvaliteta. Brineš me malo, znaš? Nije. Što si uzeo roza kacigu, bre? Brate, bilo na sniženju 60%. Ne, ovo je bilo 70%. Ta je bila 2500. Dakle, kaciga koja košta 2500, dakle, uzeo sam za vožnju sa lepšom polovinom, da tako nazovem. Naravno, kad se vozim sa lepšom polovinom, pošto je sad hladno. Ima i naočare. A ovo tvoji desno si platio 5 soma već? Pa ja mislim da je 5 soma.
Dao sam im 5 soma i upecao na Savi ili na Dunavu. Ne mogu da setim gdje sam bio, mnogo sam bio pijan. I onda sam dao im 5 soma i još 2,5 soma sam im dao za ovu. Da. Šalim se, drugari. Ne mogu da ih stavim na glavu. Mala je kaciga. Velika ti glava, brate, nije mala kaciga. Ajde, stavi je ti na glavu. Stavi je ti na glavu, brat moj. Ne mogu, brate. Ajde da ne možeš. Da zatvorimo. I idemo na Najjaču kacigu. najjaču kacigu do sad. Čekaj, ja otvaram ovdje da imam kutiju. Kutija je malo prljava zato što nosili smo u autu, u djetetu. Tako da... pa ja sam na ovo i zaboravio, I ovo smo kupili, drugari. Šta je to? Blokator diska. Može tako, blokator, pa nisam ja blokator diska, ovo je diska. Diksa. Dakle, vidi ovako, Kosmo disk. Ova kutija ne treba. Mogu si jače da baciš ovo kutiju slobodno. Komšije će da me ubiju. Dakle, snimaj vamo na kacigu, brato. Vadimo najjaču kacigu. Realno, brutalno. Ovo je kaciga. A šta ovo nije kaciga opore, jel? Ja, sve to kaciga, ovo je, bre, ovo, brato. A realno prelepa je. Koliko je ta koštala? Pa ja mislim isto 5-6 hiljada, tako nešto. Oko 6.000 da beše Ne, za... 6 i 800, tako 6.800 sa 13.000 skoro, tako? 12 i... 14, ne znam, više je bilo. 13-14.000, da. Više, ovo je skuplje od ovih. Dakle, evo je kacigica i ona ima naočare. Ovo je ona FF320. Da. Kako se beše zove ono? Ima li naziv? Ima neki naziv, kako se zove? Zove se... Stream, evo. Stream, evo i tebi. Dakle, Staje na glavu. čekaj, prvo moram ljudima da pokažem ove ventilacione otvore, koje ne znam ni kako se otvaraju, dakle, pa ne sviđa mi se. Šta fali, baš je dobro. Dobro. Je li ima za brate slušalice? Sad ćemo nima da nema za slušalice. Ima. Ima? Čekaj. Trebalo bi da ima, ne? Čekaj. Ima, brate. Ima? Evo se ovdje odlepljuju. Da, evo ga. Eto ga. Upravo ne odlepljuju se, nema. A nema, ima unutra onaj. Delo je kao da ima. Možda ima. Moguće Možda se da samo ima. vadi. Jer Da. delo je kao da je izbušeno. Čekaj. Izbušeno je za to. Možda grešimo, ali vidjet ćemo posle. Vidjet ćemo kasnije, dakle, Stavi na glavu, bre. čekaj bre, ventilacijone otvore da pokažem, bratu. Ovo je jedan, ima ovdje 2 i pozadi ima jedan koji je fiksni, dakle ne može da se otvori i zatvori, mada to nije bitno. I evo konačno da stavim na glavicu. Kako se otvara ovo? Brate, ovo ne može se otvori, brate. Može rukama, ide. Ne može? Može, bre. Evo otvorio sam, po sredini se otvara. Dakle, ćao. Evo vidite kako izgleda. Čekaj, zakačemo. Darth Vader. Ti nije mala? Nije malo, top je. Malo me steže, ali mislim da ću ja to da razradim, velika je meni glava. Tako da, evo je najjača kacigica. I ti si kupio 3 kacige za koliko? Za 15.000? 15... Dobro, ajde ne računaj ovo, 16. dobro, ne računaš ovo. 15.000. 6 i nešto, skoro 7 i ova vamo 5, to je 12 i ova 2,5, 14.500 3 kacige. Nije. Jeste. 15.000. Dobro, 15.000 3 kacige. 15.000. 15.000 3 kacige. A gdje je stara NDS? Koji ćeš sad da koristiš? Koji ću sada koristiti? Da. Pa, Ja mislim da ti je LS 2-3 put bolje sada. jeste, ali ovo ću i dalje da koristim za snimanje. Pošto sam ovdje probušio ovaj zadnji deo da bi stavio mikrofon. Tako da ova ide za snimanje. Mada brutalna je NDS. MDS je odlično. Ova će bude za snimanje. Ova za vožnju. A ovo ne znam, ova mi je lepa. Ovako. Ovu ću preko dana, ovu ću noću. Šta ti misliš?
Zašto mi izumiraš facu? Pa drugari, to je bilo to. Lajkujte ovaj video, šerujte, subscribeujte se na moj kanal pa se gledamo u ostalim klipovima. A ostalo je još nešto za vas, vidjet ćete to u ostatku klipa. Ostanite do kraja.